Dobro večer svima, moje ime je Milan, dolazim iz Egzekoma. Tamo sam imao prilike da radim puno tehnologija I puno programskih jezika. Krenuo od Java, tamo se zadržao dosta dugo. Imao prilike da radim u C-u, na embedded uređajima I trenutno radim u C++-u. Ja bih pričao danas o razvoju igrica I krenuo bih od nule, od ideja o igricama. Prvenstveno za mobilne uređaje. Kako doći do ideje? Pa to je uglavnom najteži deo. Svi kažu, svako može razviti bilo šta, samo kad ima dobru ideju. Pa dobro, ako je prva igrica u pitanju, ne mora ideja da bude originalna. Može da bude, gledate neki dobar crtani film I pokupite ideju. Naravno, kada to krenete da radite, krenete malo istraživanje. Šta će se desiti kada... Stvarno da počnete da radite, pošto nikada niste pravili grafike, niste pravili zvukove, puno toga vam fali, fali vam iskustvo generalno šta praviti. Bukvalno tražite na netu resurse, znači ljudi su bukvalno ostavljali grafike, ostavljali su zvukove, izvlačili iz igrice, tako da to su super stvari za krenuti. Istraživanje, naprimer za taj Wreck-It Ralph, postoje grafici online, zvukovi online, Postoji I neki gameplay koji je opisan, ali kada vidite ko ima copyright na time, onda splasne oduševljenje I vjerovatno je vreme da se krene dalje, jer čak I da uspe da se napravi ta igrica, vjerovatno nikad ne bi bila objavljena I čak I kad bi bila objavljena, postoji šansa za tužbu I znači treba krenuti dalje. Pored ostalog, postoji verzija za iOS, generalno interesovanje je Android. Ovo je neka druga ideja koju sam dobio, neka igra iz detinjstva. Neki su imali priliku da igraju Giana Sisters, neki ne. Sada možete to na Android uređajima. Za nju isto rađeno istraživanje I puno grafika moglo se nađe online, nešto malo, muzike, gameplay, toga sam se sećao. Copyright, Rainbow Arts I developed by Time Warp Productions. Divna stvar, obe kompanije su zatvorene. Pre jedno deseta godina. Mislim, divno za mene, za njih ne tako dobro. I postoji verzija na Google Playu, ali ona izgleda skroz moderno I to nije ono što je mene interesuje, to nije ono kako se ja igrice sećam, to je fancy grafika, ja sećam osmobitne verzije kako se puno kockica I pikseli koji se vide. Nešto naliko ovome. Treba postaviti male ciljeve kada se krene u razvoj. Što manje milestone-ove da bi se nešto izbacilo što pre. Bukvalno fail fast. Nešto može da se prikaže što pre na Google Play I treba čekati feedback od korisnika. Korisnici će biti nemilosrdni, pitaće gde je ovo, zašto ovo nije tako, zašto ne skače ovako. Bukvalno treba svima odgovarati, treba puno vremena I treba biti strpljiv sa njima. Jer jednostavno oni se ponašaju kao da su tu platili milion dolara I kao da je jednostavno samo za njih pravljeno. Svaka nova revizija bukvalno treba da ima nove fičere I jednostavno treba unapređivati, bukvalno ne ispunjavati želje korisnika, ali slušati, usmeravati, odgovarati na mailove. Često se desi kada neko tako da negativnu ocenu, nakon priče kroz mailove obriše svoju ocenu, mislim, što je dobra stvar. Bukvalno svaka jedinica na tom Google Playu jako skida ocenu. Odabir frameworka. To je stvar koja uvek je bolje preuzeti ako neko drugi uradi istraživanje. Tako da sam bukvalno tražio po netu. Prva stvar je koju sam tražio, tražio sam da bude besplatan, da radi na više platformi. Po time sam podrazumijevao da može da radi Androidu, što ne na desktopu, što ne na iOS-u, što I ne HTML-u. Da bude open source I da bude jezik u kojoj poznajem, dobro, to nije problem, to Java, C++, to uglavnom game frameworki srađuju u tome. Za početak sam probao bez ikakvog frameworka, može.
Čak sam i napravio jednu jednostavnu igricu u tome, ali nema smisla. Jednostavno, ima smisla samo ako želimo da izbjegnemo da igrica bude velika. Ali pored toga što postoje neki frameworkci koji nam omogućavaju da napravimo igricu jako lako i napravi nam igricu od 30 MB, mi da se trudimo da napravimo igricu od 50-100 KB nema smisla. Jer jednostavno, treba će nam mnogo, mnogo vremena. Jednostavno, don't do it. Ovaj framework koji su mnogi reklamirali, tu puno sajtova, kad god sam tražio kako da napravim igricu, bilo je Project Anarchy. Super, kao ajde, C++ nije problem, besplatno je, radi na više platforma. Ali onda je nastao problem, primere nisu dali na sajtu, setup, tipa kompajliranje samog toga je bilo užasno. Mislim, ako za dva dana ne mogu da setupujem tako neki framework, kako ću početi da razvijam? I kada sam vidio closed source, rekao sam, dobro, idem dalje. Onda sam naišao na ovako nešto, libgdx, bad logic games, zvuči baš geekovski, ne zvuči kao da je nešto što radi, zvuči kao da je neči pet project koji je neko kao izbacio i kao, evo, pravite nešto. U rađenju Javi, to je koristi Javu, besplatan je multiplatform, ali oduševilo me, ima primere na sajtu koji rade. To ima one setup jar, bukvalno koristite jedan jar koji su dali da bi vam napravio projekat za šta god, IntelliJ, Eclipse, i source može da se nađe na GitHubu, tako da ono što je dobra stvar, community postoji, bukvalno sam se on relativno hvali time, bukvalno ima bazu igrica koje je već neko napravio na tom sajtu i naravno svi koji naprave mogu da doprinesu. Šta onda koristiti za razvoj? Eclipse ili Android Studio. Nažalost, Eclipse se dolazi sa ADT-om. ADT prestaje podrška krajem ove godine. Ja sam imao dosta prilike da radim u Eclipse-u i baš mi je žao zbog toga, tako da bukvalno mora da se pređe na Android Studio. Bukvalno, čak i da probate da tražite ADT, bukvalno Google vam daje rezultate Android Studio. Tako da, bukvalno samo neko ima baš link, moći će da svuče. U suprotnom, idete na Android Studio. Razvoj igrica GIMP, najbolji drugar, pored radnog okruženja, jednostavno, većina nije imala, ne znam koliko ste imali preko se baviti dizajnom, ja nisam, ali jednostavno neophodno, jer tražiti od nekog da mi seče nešto, to nema smisla, treba puno iteracija i vremena, vrlo brzo čovjek nauči da koristi. Stack koji koristi libgdx Gradle i sam libgdx koristi state mašine i behavior. Šta po time podrazumevam? Pa, bukvalno, kada se definiše ponašanje za svaku od tih komponenti u igrici, da li to bio neki monster ili sam igrač, bukvalno definiše ponašanje kako oni imaju interakciju jedni sa drugim. I onda bukvalno nema nikakve dalje logike, samo jednostavno znaju kako da reaguju kada naiđu na nešto i to je to. Prelaze u neko drugo stanje i samim tim uvijek imamo neko poznato stanje. Ja smatram stvarno za sad nešto ovo najbolje što sam video. Bukvalno framework koji vam izgeneriše kod koji radi na Androidu, radi na iOS-u. Nisam probao, ali tvrde da pomoću RoboVM-a kompajlira Javu za iOS. Naravno, pošto Java trči na desktopu i HTML5 sam probao jednostavnije primjere, radilo je. Što se mene tiče, to je bilo wow. Naravno, za svaku tu platformu moramo da pišemo posebno kod koji je specifičan za nju. Zajednički kod, naravno, pišemo u koru, on će se izvršavati svuda ako postoji neka biblioteka koja traži specifično različitu implementaciju za JavaScript ili za Javu ili za desktop, jednostavno morat će da se piše implementacija u svakom od njih. Daću i primer za tako nešto. Crash kurs samog API-a. Na vrhu hijerarhije nalazi se game koji u suštini odgovara activity-u. Postoji samo jedan activity u cijeloj aplikaciji, tako da nema potrebe za nekom promenom. Kada želimo da promenimo ekran, bukvalno u suštini menjamo screen,
što sve što definišemo da se prikaže na nekom screenu, to ćemo i videti. Bukvalno išao je nekom zdravorazumskom logikom su davana imena. Vektor daje nam osnovne operacije s vektorima, što jako treba u razvoju igrica, rectangle, a bukvalno da li nešto pripada tom, da li neka tačka u okviru pravougaonika, da li neki drugi pravougaonik sadrži ga, preseca ga, bukvalno sve te operacije su već tu. Taman dovoljan set operacija da bi se iskoristilo. Rad sa failovima je jako jednostavan, zato što postoji files internal. Puštanje zvukova takođe, razlika između sound i music. Sound će strpati u RAM, music zna da su veliki failovi, čitaće ih gde god da su, da li su na kartici ili negde drugde na telefonu. Rad sa grafikama. Tekstura, to je bukvalno fail gde ćemo naći sličice koje se puštaju. Bukvalno kako bi napravili tipa da se neka lopta okreće. Tako što postoje bukvalno slika jedna za drugom u sekvencama, kako je bukvalno ona okrenuta na svakoj za određeni stepen. I zamislite kao kada pokrećete blokče, tako da to u suštini to je tekstura. Region je baš tekstura pocepana na slike, bukvalno, vidjet ćete kasnije kako to izgleda, sad samo pokušam da objasnim. Ta ista tekstura pocepana na delove, bukvalno svaki frame koji možemo da vidimo. I animacija je bukvalno ti isti region koji su pušteni jedni za drugim da teku određenom brzinom. Kako sve to radi, bukvalno screen ima metodu render koja je u suštini loop, main loop koji pokreće ostale loopove, moramo znači da ako želimo da se nešto bude iscrtano, mora da bude negde u tom render toku. I ono što nam prosleđuje, to je vreme koje je proteklo umeđu vremenu do crtanja sledećeg frame-a. Tako da možemo da odredimo da li je vreme da crtamo sledeći frame ili ne. Rad s memorijom, pa nažalost nije kao u Javi da sve će se samo osloboditi i pustit ćemo ga da se desi. Ono sve što ima disposable interface mora da se pozove dispose, jer ispod toga implementacija je native i jednostavno imat će memory leak kako to ono uradimo. Ovo je čisto onako rad s kamerama. Kamera može biti jako veliki broj, meni je trebala samo jedna. Šta to znači 20-16? To znači da ekran koji trenutno gledamo bukvalno bit će 20x16 piksela. Piksel će biti u suštini jedna slika koju mi stavljamo, što znači da slika može biti i celo drvo. To znači u tom slučaju mi ćemo bukvalno u jednom kroz tih matricu 20x16 imati bukvalno jednu jedinicu, da li će to biti cigla, da li će to biti igrač, da li će to biti drvo, nebitno. Ako hoćemo nešto da bude 2x2, znači morat ćemo da napravimo nešto da bude 4x veće, to je 2x veće. Sve što želimo u suštini da se iscrta, mora da se iscrta u nekom beču. Jednostavno tako radi, a sama scena može biti mnogo veća, tako da kameru možemo da pomeramo. I tim pomeranjem kamera mi dobijamo u suštini da se nešto kreće. Kako doći do gravitacije? Kako igrač pada? Kako, ne znam, nešto napada? Pa postoje online toliko primjera da tako nešto stvarno nije bilo potrebno da se izmišlja. Čak i na samom sajtu igrice, bukvalno, bilo je primjera kako uraditi najosnovniju grafiku. Prilagoditi svojim potrebama, dodati ono što ne postoji, nije teško. Debagiranje, jednostavno, emulator je beskoristan. Toliko je spor da to je... Just don't do it. Hardware, bukvalno, uvek se pokreće na hardwareu ili desktopu. Jednostavno, sve vreme mora da se pokrene na hardwareu. Desktopu generalno, na hardwareu, jer jednostavno desi se da se razlikuje. Desi se da su očekivanja jedna, a desi se nešto drugo. Kako generalno doći do zvukova? Pošto većina su developeri, nisu sound inženjeri, postoji jedan jako lep sajt koji generiše zvukove. Naravno, neće generisati onu cijelu melodiju od početka do kraja, ali generisat će zvuk za pucanje, za neku mutaciju, za skakanje. I to uvek će biti drugačije.
sve što treba je tiskati dugme do besvesti dok se ne pojavi onaj zvuk kojom se sviđa. Naravno, postoji sa strane mogućnost da se napravi lista oni koji su bili dobri i onda da se između njih ponovo bira, pa može svaki od njih naravno da se fine-tunuje i mogu da se potroše sati dok se ne dođe do interesantnog zvuka. To kad pričao o teksturama, pominjao sam možda i sprite, ali ne mislim na ovo, već ovako nešto. Ovo je nešto što može često se nađe na internetu. I sve ovo bukvalno se pretvara u animaciju, tako što se pušta jedno za drugim. Ovo levo je GIF, kao što vidite, i on može takođe da se iskoristi fino. Ovo su isto neophodni alati u radu. Pomenuo sam već jedno GIMP, Image Magic je command line tool koji bukvalno radi magiju nad slikama. Pod Unix sistemima, to je Debian sistemima, može da se instalira sa apt-getom. Prva ova ogromna komanda bi bukvalno uzela GIF, kaže moje koordinate odakle da seče, koliko je velika slika i ona bukvalno nam da ovaj izlaz. Bukvalno odseče parče GIF-a i kaže to je novi GIF. Što je ono u suštini što nam treba. Onda druga komanda koja je opet iz Image Magica, uzme to i napravi nam sprite. To jest, ono što nam treba da bi napravili animaciju u igri. GIMP, stvari koje su bile jako dobre, koje je neophodno, znači promeniti boju. Jednu boju naći i promeniti na celoj slici ili naći razliku. Naprimer, naći razliku je mnogo dobra stvar kada se ubacuje novi nivo. Pokazat ću vam uskoro zašto. Da nismo slučajno docrtali nešto što ne želimo. Bukvalno možemo da napravimo da samo bude belo, ono što je promenjeno, a ono što je ostalo isto bude crno. Tamo vidimo bukvalno gde su promene. Ovako je bio izgledao jedan nivo igrice, koja je, ako pitaju i arkada. Kao što rekao ovde, jedan piksel će predstavljati bukvalno 20 deo ekrana. Samim tim, pošto sam rekao visina. A, kao što rekao, kamera može da se pomera, tako da bukvalno u početnoj poziciji vidjet će se samo prvi deo. Pomoću bukvalno jednog piksela, jedne boje, možemo da predstavimo nešto. Da li je to žbun, da li je to monster, da li je to naš igrač, cigla, pesak, šta god voda. I onda to izgleda ovako kada se primeni tekstura. Naravno, ovo je launcher icon i nije postojao, sve je to moralo da se docrta, spoji u GIMP-u. Ono što je veliki problem je kada hoćete da postavite neku igricu negde ili aplikaciju, puno stvari treba popuniti, treba napraviti tu ikonicu u mnogo rezolucije, to je ovde ih ima 6 i ne znam koliko, i treba još, ja mislim treba i 7. Jednostavno, i ako hoćete tu jednu da promenite, a promenit ćete je sigurno, razmišljate o tome, trebam ponovo da je napravim u 6 različitih rezolucija ili 7. Super, postoji divan sajt koji to radi za nas. Damo opet sliku u najvećoj rezoluciji, on nam zapakuje zip i vrati nam sve to u mnogo manjoj rezoluciji. To jest, u svim rezolucijama koje nam trebaju, bukvalno samo to prekopiramo u našu aplikaciju i voila, eto nema launcher icona. Kako crtati grafike ako ih nemamo? Inkscape, besplatan softver, odlično radi. Ovo je predavanje, ne mogu da ulazim, ali postoji link i Daniel Egan je u neki sat vremena objasnio kako koristiti ovo za crtanje grafika za igrice. Može puno da se nauči i jako interesantno. Topla preporuka za pogledati. Ovo je nešto nastalo za pola sata posle njegovog tutorijala. Ili ovako nešto. Glavobolja nastaje kada napravili smo igricu i hoćemo da je povežemo, da korisnici imaju neku interakciju između sebe, da jedan, na primjer, vidi high score-ove od onog drugog. Sad svi tu odmah razmišljaju, napravit ću neki server deo, znači odmah čim neko napravi server deo, razmišlja, trebam negde da ga hostujem, naravno, verovatno trebam da ga platim, 1000 komplikacija. Postoje jako lepa dva online web servisa koje su potpuno besplatna, koja to mogu da rade. Čak rade do ogromnog broja requesta. I bukvalno imaju neki bandwidth koji dozvoljavaju, koji je isto ogroman,
I kada to pređete, onda znači da verovatno nešto zarađujete i trebate i njima da date neki dolar. Prvi zove Pars, ja mislim da njih kupio Facebook. Njih sam koristio jako jednostavno, bukvalno za mnogo programskih jezika. Napravili su API koji može da se svuče i bukvalno ubaci u svoj projekat i koristi. E, to je baš pravo mesto gde se razlikuju implementacije za platforme. Znači, jedan API je za Android, drugi je za desktop. Tako da tu je morala se pravi posebna implementacija za te dve, kao što sam pomenuo na početku. Firebase nisam koristio, čuo sam da njih akvarovao Google. Pretpostavljam da su dobri, moraju biti dobri. U suštini Highscore ili bilo što drugo možemo čuvati u share preferenceu kada nema neta, jer jako bilo loše da neko napravi neki dobar score, a nema neta i kao to je bilo to. Potpisivanje aplikacije, to je nešto jako trivialno kada neko zna kako da radi, ali kada prvi put gleda to, bude glavobolja. Na ovom linku bukvalno jako lepo opisana procedura i onda se uradi bukvalno sa jednim skriptom. Testiranje aplikacije. Pa mislim da mora na uređaju, to je prva stvar. JUnity, ono što sam, dokle sam došao, jako je teško testirati grafički, bukvalno grafičke aplikacije, makar igrice. Najviše što sam uspeo da istestiram je da li generalno nivo failuje, da se učita. Prođe kroz sve nivoje koje postoje i jednostavno učita sve, ako se nivo uči to uspešno, test je prošao. Nažalost, test je dosta, kako bih rekao, labav, nije ni blizu 35.000 linije koda, ali to je nešto najbolje testiranje koje sam uspeo u suštini igranje igrice. I za razliku od ostalih koji su se uglavnom ljutili kako poginu na 17. nivou pa ne mogu da, mrzi ih da ih igraju ponovo, ja sam mogao da kažem, ja krećem od 17. nivoa i ja igram samo 17. dok ne pređem. Tako da sam uspeo svaki nivo posebno da pređem, znam da svaki može da se pređe, doduše dosta je teško, tako da samo jedan vidim da je završio do kraja celu igricu i upisao se u 30. nivou. Šta isto nije loša stvar, kad se pravi remake, tu je ime koje ljudi traže. Znači, nije potrebna neka plaćena reklama, ljudi su čuli za pojam i tražit će nešto slično i dobit će, bukvalno Google Play će im vratiti tako nešto. Tako da za tih 15 nivoa, za prvih mesec dana je bilo preko 1700 downloada, što mislim da je poprilično dosta, s obzirom da $0 uloženo u marketing. Posle 6 meseci, pre nešto više od 12.000 downloada, na 31 nivo, malo više monstera, bukvalno vremenom je dodavano i korišćene su one promene boja, bukvalno neki monstri postoje u drugim bojama, tako u originalu postoje. Ovo bi bio kalendar sa GitHuba komita, kako to izgleda prvih 3 meseca. I toliko je vremena otprilike bilo neophodno da se izbaci prva igrica prva verzija igrice na Play Store. Moja preporuka je ako neko kreće s time, neka krene kada je hladno vreme, ružno vreme i tada mu je dosadno i tada može da krene da radi nešto ovako. Preko leta, sa srećom. Marketing. Pa, social networks, zasad se meni je jako failovo. Video sam da jako malo ljudi bukvalno zna da rejtuju igrice. Ja se jako iznenadio kada sam video da IT ljudi ne znaju da rejtuju, ne znaju šta je rejtovanje igrica. Ne ni igrica, aplikacija. I interesantan je deo, pošto prvi put kada se to radi, izbaci ekran na kome piše vaš glas će biti javno vidljiv. Da li to želite da nastavite? I klikom na OK, oni mislili su da su, pošto većina naravno nas ne čita, klikom na OK, mislili su da su glasali. I kao ono, posle, a zašto nisi glasao? pa da. Ads, nisam probao da plaćam ništa. Nakon što god izbacite, počnu da vas bombarduju indici i ostali hoćete li da vam promovišemo igricu ili aplikaciju, šta god, jednostavno delovalo mi je suviše naivno da tako nešto plaćam. Nisam se upuštao. Reviews, postoji puno sajtova koji radi review i kažu svi da je to nešto najbolje, ali treba se probiti. Na puno mesta sam slao, negativan je bio odgovor.
najbolja stvar koju sam da sad dobio je u stvari G Plus community. Ima puno community gdje ljudi bukvalno dele nove igrice i jednostavno treba samo naći gdje vaša pripada. Znači da to ne bude spam, nego da jednostavno ako je to retro varijanta, onda jednostavno gurate na sajtove koje promoviš retro igrice. To je otprilike to, možete pronaći ovako nešto pod Gianna Byte ili QR kodom, ako vas interesuje. Hvala.